bajki iz podzemlja. Dobro večer, dragi gledalci. Evo nas u bajkama iz podzemlja. Ja bih danas rekao više, ajde, neka ljubavna bajka, jer danas je Sveti Trifun, to jest dan zaljubljenih. Na današnji dan je rođen moj tata Kića i malo sam zbunjen zato što je tu gost kakav niste očekivali sigurno. I bio bi mnogo srećniji da je on sada živ i sa nama i da slavimo, ajde da kažem, neko duplo slavlje, da pravimo i rođendan i dan zaljubljenih. Kada sam kao džentlmen izašao iz dnevne sobe zadruge i otvorio joj vrata i rekao joj da ima isto ime kao i moja sestra, nisam mislio šta će da bude. Da kažem iskreno, ajde, bila je onako, kao i sve druge devojke, izgubljena, stereotipno izgledala, ušetala u tu kuću. Mislio sam da će da bude 7 days ili priča za 7 dana u tom realitiju. Međutim, stvari su naglo počele da se menjaju, prvo na loše, a onda nekako toplina, energija koju je ona jednostavno izlivala na mene i davala mi neki novi elan i vraćala mu u detinjstvo i u smeh kakav nisam imao mnogo decenija unazad, je govorilo da tu stvari nisu kako obično bivaju, već nešto više. Moja večerašnja, nadam se i doživotna gošća u mom životu, ne samo u emisije, Kristina Spalević, buduća Golubović. Dobro večer. Da sam dobro najavio. Zbunio si se kao da si se zaljubio. Znači, dobro me našli. Ja, pošto sam teško zaljubio, nije mi jasno kako sam se u tebe zaljubio, s obzirom da je sve počelo nekako, ajde da kažem, i sa moje i sa tvoje strane nakaradno. Pa magija. Ova šabačka. Danas imamo možda više nego neki ljudi 20 godina u braku. Ne slažemo se baš najbolje, pogotovo u zadnje vreme, ne znam zašto ti imaš neku depresiju post-porođajnu. I čak i taj tvoj pas ludi kunja non-stop ili je, evo ga, koliko sa crvenom masnom, takav je bio i naš sinčić u emisiji. Trudimo se da budemo uvek u nekom fazonu. I ne znam kad će prestati ta nervoza između nas koja stvara malo nespavanje, malo glad, malo neuredno i sve ono što u kući rade dvoje ljudi koji se vole ili žive zajedno, totalno nam je otišlo negde u bestrah. Jako sam umoran. Zovite sve za ljubav. Da nas pomire, molim vas. Danas je Sveti Valentajn ili Sveti Trifun. Dan kad se kalemi grožđe, kada se poliva vinom, kad se želi da proleće dođe u četno i beričetno. Međutim, i dan je ljubavi. Ne mogu da kažem da smo nešto dobri danas bili, jedan prema drugom, ali znam da te puno volim i da me puno voliš i da tamo jedno malo bebče stvara jedan žar, jedan oganj u našem gnezdu gdje će, ja mislim, naša ljubav potrajati i postati još veća. Šta ti misliš? Ništa. Kaka si ti? Ne, zemljička je. Ne, zvini, molim te. Kaži. Ne znam šta ti kaži. Ajde, kaži ti. Ne znam, izgubila sam se u tvojom logu. Ajde, počnemo. Ajde, jednom se isfoliraj da je sve u redu, bre čovječe. Čekaj, neću, zato što sam iskren. Znaš kakav sam. Po cijel dan nešto se raspravljamo. Najčešće kad mi kaže, ja sam, ali ja moram da budem iskren kad me pita, ali niko te ne pita, čoveče. Onda...
Pa dobro. Ajde da počnemo nekako od tvog ranog detinjstva. Dobila si tri prekrasna brata, je li tako? Da. Dvojicu znam i trećeg znam, ali o tome ćemo pričati na posljedku. To je najteža priča u tvom životu, a i uopšte u životu jedne porodice, jedne sestre i tih roditelja koji su se borili za tog tvog trećeg brata koji, eto, nažalost, nije imao kao mi sreće da živi u normalnom svetu i pod normalnim okolnostima. Kristina, imaš dva brata. Jedan je fantastičan u Subotici i završava školu. Biće forenzičar. Istraživaće ono što ja budem zasrao, je li tako? Otkrivaće ovaj... Ne, to ću ja da istražujem. To što ti bude ga neće ni primiti u SUP ili u BIU ili... Dobro, niste u krvnom srodstvu, ne izgleda. Zato što smo u srodstvu. Pa ja sam izgubila tu priliku zbog tada. Zbog Bolja mene. Pričamo o tom. E, da, ovo da vam nismo rekli. Veselu te. Pazite, Kristina je imala ponudu. Ali nemoj mnogo da pričaš. Diskretno. Možda ću da prihvatim. Ajde bre, šta sad kad nema, sad je gotovo. Imala je ponudu od BIE da radi za nju. Znači, da li se ona učinila njima kao špijunka ili sposobna za takvu vrstu posla, ja mogu da kažem slobodno da, provalili ste. Teško je đubre od čoveka. S kim si takav? Šunja se po telefonima tuđim, zna svaku trenutku metar gde sam, s kim pričam, šta radim. Non stop izlaze neke ovde aplikacije, sačuvaj Bože, na telefonu. Ali moram nešto ti kažem na tu temu BIA i to. Mislim, da. Sve to bilo super, ali kad sam mi rekla, eto, ja ulazim u zadrugu, pa kao, mislim, ne vidim sebe generalno kao drukaroid, tako da kažem. Ali mislim, da se razumemo da nisam, malo ja bila na ulici, tamo vamo u tom društvu, sigurno bi bila dobra ponuda, tako. Ali kad sam trebala da uđem u zadrugu, bilo je dobro, kao ajde, kad izađe, čućemo se samo što dalje od Kristijana. To mi je rekao i tata. Tata ti je rekao, jeste. Što dalje od Kristijana? Dobro, to mi nisi rekla si mi da ti je mama rekla šta god ti treba, obrati se Kristijanu. On će, kaže, on će ti napravi ormar, on će pa, mi napravi dete. Šta, ako gledaš ovo, preselo ti je što se ona obratila meni za bilo kakvu pomoć, jer ovo sad što se dešava, sačuva je Bože. Ali, draga moja tašta, kuva, pomaže, primjer je kako jedna žena kada sa jednim čovekom do kraja života bude, ajde da ne kažem služi mu, nego bude dobra majka, dobra žena, vredna, radi mnogo poslova, ima, eto, četvoro dece, doživjela je od nas da dobije unuka. Iako ja zovem Keva, a ona je 10 godina mlađa od mene, ja uvek iz poštovanja kažem, majčice, ajde, daj nam nešto da jedemo, ili kažem, Kjevo, ajde spakuj nešto Kristini, šatru Kristini, ona stavi 10 onih vrsta hrana. Očekuje da sam, naravno. I ne, ti nisi daleko. Nije. Pored mene. Realno, to si rekao da sam jedina žena koja može da pojede koliko će. Ne, to je kad si gladna. Nisam vidio da žena može da pojede isto kao ja. Tako smo se ispojili, što hoćeš? Da. Preko hrane, u stvari. U mnogo čemu smo isti. Međutim, i u mnogo čemu nismo isti. Mislim da je tu razlika u godinama, u brzini shvatanja nekih stvari i da dok ti shvatiš, ja sam već radim tu stvar uveliko. I onda kad ja to tebi kažem i ti shvatiš da je to to, onda mene napadaš, nekako si ljuta što u stvari shvataš u čemu je problem. Ili? Gde je bračni savjetnik? Da, mislim, ja ne pričam o lepe teme. Znaš kako sam lepe klipove donela ovdje? Ajmo neki klip da pustimo. Ajde kolege, pošto smo kolege, mogu sada im kažem da puste video. Ajde. Prvo, zadrugo. Što sam ovako lepa na ovom ekranu, a na ovom nisam. Ima li te režio? Svi pijani u režiju. Ajmo idemo. Standardno. Zauvek ovako.
Ostala iz restorana na tvoju adresu. Pogledaj koga. Da ti je bila najlepša frizura. Svaki put kad pogledam ovaj klip, raznežim se, krenu mi nekako suze, čak se ne postreši naš prvi sin. Ko? Neljudski Koko. Ne vidio je sebe, ali znaš? Vajde je vidio sebe pa se pali. Misli neka devojke. Šta kažeš ti na ovo? Pa šta da kažem, nekako kad... Mislim, uvek se ovako završi. I kad se svađam, uvek se ovako završi. To je to. Ali mislim da nemamo te turbulencije generalno, to smo ti ja. Mislim da ne bismo ni bili ovakvi kakvi jesmo, šta? Mora da gori. I kad se voli, mora da gori. Prelepi moment, ja? Kako nije? Ja kada sam gledao, ne samo u ovom klipu, nego kad si ti sabirala sve one detalje i momente i zadruge, uopšte nisam bio svestan da je to toliko dugo trajalo i da postoji milion predivnih, ajde da kažem, situacija, momenata, mjesta. Svi su nas nekako karakterisali kao amoralne, samo se drndaju tamo po ćoškovima i ništa drugo ne rade, ona će na svoju stranu ispasti k, ti ćeš ispasti ono stoka i monstrum prema svojoj ženi i detetu koju si ostavio i omalovažio ispred i ponizio pred milionskim auditorijumom. Međutim, mi smo uspeli da uradimo ono što ajde na neki način, ako ne može da opere obraz, barem da sredi život i da kaže ok, ovo je veličina u tom minusu gde smo ajde ispunili sebe i nismo se baš toliko ajde izgubili u svemu onome što smo radili. Pa, znaš kako, generalno, mislim da nikad ne znaš, evo, ti si posle koliko godina, ajde, valjda sam krajnja stanica, bar si mi rekao da jesam. Posle koliko godina će ti se desiti. Na najglupljem mestu, na bilo čemu. Prvo, ono što sam ja rekla je sada, ja uopšte nisam gledala zadrugu, da sam ušla kao s Marsa, što se dalo primetiti i da sam bukvalno što bih tebe upoznala, sigurna sam u to. I još jedna stvar što kaže, ima dobrih klipova, ljudi su uglavnom hvatili za one loše.
I pogotovo sad kad je bio, recimo, Amir je šel desetina lupeta, ono kao što obično umeš, i kad se iznervirao, ali ljudi to tumače toliko pogrešno i ja vidim da su ljudi ubeđeni da ti mene otprilike 24 sata maltretiraš, tučeš, što već ne znaju da je obrnuto. Ne znaju da je tako. Da vi znate da je ona mene noćas zaključala u stan, izašla u hodnik, sa malim nije htjela da mi da da izađem iz stana. Sad mogu sam padobranski da izađem iz tog stana i sebi da naudim ili da komšije stvarno zovu vatrogasce. Ali, ali moram na to da se nadovežem malo pre, dobro, ja sam ti odgovorila malo drugačije nego što ću sad, pošto si rekao da si već bio zatvoran od strane bivše žene. Reci, nisam veliko odušna, ona te zaključalo špajz. Yes. A ja sam ti celo prostranstvo i kuću dala, tako, imao si telefon, imao si da jedeš, da piješ, koka si imao, sve si imao. Televizor. sem toga, kakvi su naši momenti u stvarni, bajkoviti, neiskreni, pa, apsolutno, perspektivni? Pa perspektivni su, kako nisu? Perspektivni su pogotovo zato što negde naša veza jeste takva da, kao što sam ja recimo gledala kod mojih oca i majke, to je jedna simptomatična stvar. To je da koliko god da neka krene nizbrdo, ja sam uvijek znala da se moji nikad neće razvesti. Dobro, nisu nikad se ponašali kao ti ja ovako degenerski. Ali nekako uvijek imam takav osjećaj. Uopšte nemam zebnju da ti ja nećemo biti zajedno. Nikada. Prekada smo se svađali, kad si odlazila onako demonstrativno raznim prevozima u Novi Sad i rekla majici, sada je stvarno gotovo. Šta si razmišljala tada? Pa, jesi si ipak nadala da ćemo mi raskinuti za uvijek? Da ćemo raskinuti? Možda prvi put samo kad sam otišla. Dok se nisam baš odlučila. A onih narednih 20? Ali moram da kažem, uglavnom si ti više taj balans što se toga tiče. Zato što ti si navikao da i kažeš najgore stvari, da ne znam ja što radiš, ali to tebe, kod tebe traje 2 minute. A ja sam u stanju da budem ljuta godinama. Kaži ljudima kad te ugasim rečima i ti kaže stvarno je kraj. I onda kupim giros i dođem u Novi Sad. Da, onda dođe sa giros. Što se toga tiče, tu si stvarno neprikosnoven. Nema šta, to je ono što uvijek pričam. Znate, ono pomislite, bukvalno pomislite kraj je svemu. Pričam nekih 6 sati epilog kakav ni na sahrani ne možete da čujete. Uglavnom od tebe. Sahranim našu ljubav. Ideš u Grčku. 40 dana, da. Ideš u Grčku, uvek ideš u Grčku. Odlazim u Grčku, zaboravljam na tebe, na sve, dižem ruke. Pasoš sam stavio u mali džep. Posle 100 godina prvi pasoš. A ja moj nosim sa sobom. Ili si provalio, kao da bi ti vidio da sam ja moj odnela. A ona on ponese svoj sa sobom. Znači, gotovo je sve, a samo smo taj pasoš imali, buđali ništa više. I pustim je jedan dan do popodne i onda znam da voli jako giros. Skupim 6-7 girosa i... Ne za mene, molim te, objasni da nosiš mojima girose. Od kojih ti 3 pojedeš? Da, ne mogu nikad. Ali krofnica... A nema veze, ti si slatka, meni kad si najdeblja. Da, što sam, još nešto sam htjela kažem. Da, ono što je važno kod nas... Ali moram ti kažem nešto. Idemo na reklame, ljubavne. Ljubavne reklame. Pa se vidimo vrlo ubrzo. Vratili smo se u ljubavnom danu, u ljubavnom duhu. Ja malo umoran, ti malo više. Naše dete živo, zdravo, hvala Bogu, raste. Smanjuju se one zeke što smo im nakupovali. Da. To je plod naše ljubavi. Da ne budemo stereotipni, on je nama sve. Ljubimo ga 1000 puta dnevno. Nadamo se da će biti dobar učenik, da će biti zdrav i živ. Da će potpisati u NBA neki ugovor, da ne moram po stare dane da idem da preskačem terase tamo po Nemačkoj, Italiji, sa šaberom za pojasom. Nego misliš o nas da izdržava, da uživamo. Jao Bože. A čekaj, moram da završim rečenicu koju sam počela malo pre. U stvari nisam ni počela kako treba. Kad već pričamo o nama, je li tako? Da. Ti ja smo zapravo krenuli od nule, od minusa u stvari. Od koliko minusa? Jedno, 250.000. Da. Jel' tako? I nekako kad gledam, kad smo to sve zajedno pregrmeli i
kako smo to prošli, nekako meni je bilo potpuno bezbolno. I ja, ti si ono bio više nervozna, ti si navikao na drugačiji stil života i to, mada po tebi nikad ne možeš da provališ kad je kakva situacija, realno. Ali ja sam ponosna na taj deo, zato što sad kad ono mogu da kažem da imamo skoro sve, imamo dete i ovo i ono. Ali uvek govoriš, kad smo imali malo para ili nimalo para, kad sam potrošio onih famoznih 60-70 hiljada, samo što smo izašli, ja i ti smo u stvari, kad smo izašli iz zadruge, potrošili nekih 70 hiljada evra za 3 meseca. Što ja nisam bila svesna uopšte toga. I nisam sebi tad davala za ja pravo. Ja nikad nisam svestan kako trošim para. Ljudi, ja govorim svojim suprugama, kradite me non stop, krijte pare, jer to svi rade oko mene, pa možete i vi. Ti si rekla, ja to ne mogu da radim. Međutim, vremenom si naučila da, ajde kažem, dobro štekuješ lovu. Da te opominjem u stvari. Da tebe smaram. A i da me lažeš za cifru, ja mislim. Kako misliš, za... Pa ja kad te uvek pitan koliko tamo ima na računu, a koliko ovde u džepu, ti kažeš, vamo 6-7, ovde 3-4, a u stvari možda malo i zakineš, ali tako? Pa moram, a znaš zašto moram? Me. Zato što je... A postoji neki tajni štek? Štek, ne postoji. Užas je. Ne postoji. Sad sam mislio, barem za današnji dan, evo da me slažeš, evo da me obraduješ. Ne, ne postoji, nažalost. Imam, imam ja 20.000. Dinara? Dinara. Jezivo je. Jezivo, majke. Mislio sam ono, pravi Kićanović. Ali dobro. Ne, ali zašto? Zato što, ajde, ali ja ću morati da počnem da kradem od tebe i to debelo. Ali on, znači, molim vas, u stvari ako kažem ovo, svi će te tražiti. Ja nisam upoznala osobu u životu koja je Kristijana tražila nešto, on to nije dao. Znači, samo te neko ne traže gaće da skineš sa sebe. Mislim da ćeš da daš i njih. Pa daću zato što su čiste. Ja drugom ne bih smeo da tražim gaće. Nosio si ti gaće po džepovima. Jao, Bože, taj klik si trebalo da kuću. Kaži nešto o tome. Ajde, obruka nas još malo. Pa šta ti si nas obrukao kod Justina, si stavio gaće moje na glavu, sram te bilo. Aha. A, moguće. Moguće. U nekom izlaganju? A komentar mu da, žešće izlaganje bilo. Stavit ću na TikTok. Čekaj, kad gledamo retrospektivu zadruga, pa posle zadruge, neizvestnost. Ti nikad nisi verovala u ovo. Kad je sve počelo nekako... Kruševac, Kraljevo, pa Vrnjačka banja, pa smo putovali... Pa i nisam u startu, zato što znaš i sam koliko je ljudi bilo, ja ne znam, ne mogu da shvatim. A vidiš, zato što smo posebni. Smetamo i upadamo ljudima u oči, mi njima smetamo. Majke mi, ne... Drugo, ti znaš, dobro je dosta tih babuskara zaljubljeno od tebe, pa su se bavile mnogo. Koliko puta sam stavljao pušku na leđe i rekao, idem da nekome je majku, a ti govorila, nemoj Kristijane, razmišljaj o nama, razmišljaj o deci. Da, je dobro, dečeš to je tematik. Na robiju, ne mogu ti dolazim tamo. Pa ne, nego najgore što bi dolazila, zato nemoj da ideš, molim, tako će se malo tretira, bre, Kristijane, crni sad. Sve se to smuče nekako. Zreziš. Ma ne, u principu, da, to što kažeš da nisam kao očekivala da ćemo biti zajedno. Pa nisam zato što smo imali toliko, bukvalno, atentata na našu vezu. Znači, da to nije normalno. I onda... Je li bilo nekih stidnih dlaka od tuđih žena, kose mrtvih žena, oplakanih, izjaukanih vlaškom magijom, rđavi katanaca, lanaca, okova i eksena? Ti si često omađen. A? Ti si često omađen, majke me. Ti ne treba da... Gaće treba na opačke. Najgore ono bilo kad sam lupao non stop, neko mi čuka auto i za malo da poginem. Tada ti si izgledao stvarno kao mrtvak. Da, stvari nisu... Ja nisam sujetan. To trla baba lan da govore kako... Ti jesi našao dlake u džepu. Ima na YouTube ukucajte. Ima Kristija našao vrađavine u džepu. Da. Bacio i pronašao je posle 3 dana. I išli smo kod pokojnog... Pokojnog Alena Azarića smo otišli, Bog dušu neka mi prosti, još 4 dana nije prošlo. Čovjek kad me je pogledao, ja kažem, brate, ja tebe gotivim, sve shvatam, ali meni nema pomoći. Možeš ti mene da gledaš do ujutru. Kaže, pa nisam ni mislio na tebe da delujem. Zaplaka se naša kuma nešto. Njoj nešto čudno se desilo. Nekog đavola istero. Tebi je utero mišljenje da sam ja u stvari opsednut crnom magijom i da ću biti bolje.
Vada si primetila uveče da sam bolje spavao, ali kako da ne spavam? Celu Bosnu and Hercegovinu smo putovali sa mojom kumom 28,3 na sat. Da, a pozdrav za moju najlepšu kumu. Ako postoji kaznu, znaš da je ironija da je dobila kaznu žena za vožnju tog dana. To nije moguće. Da, to je nevjerovatno. Nismo nigde prešli više od 40. Ne znam, možda negde bilo 20, a ona je išla čitavih 35. Ljudi, znači, od Banja Luke do Mostara 6,5-7 sati. Pa ja ne znam da li preko Berlina žena vozila, samo znam da sam bio jako umoran i da sam zbog toga zaspao. A Kristina je rekla, dobro je, napokon je zaspao, pa kako da ne zaspao. Igman da sam prošao golih nogu po snegu, tako ne bi se umorio. Kunem ti se. Znači, jednog momenta sam hteo da izađem i da trčem polumaraton do onog Mostara i da skočem opet sa onoga mosta. Ala Nazarić nije uspeo da nas oporavi, vratili smo se u Beograd. Ali nam je dao one ljute napitke. Dobro, ono je jezivo. Kaže, pijan si, popiješ ovo i odmah se otrzniš. Ljudi, kako da se otrzniš? Neki napitak, evo, to nije sprdnja. Kune vam se da ste ludi, pijani i drogirani, da popijete ono, morate se otrzniti. Ono, ja ne znam koliko, ono je neki škorpion. Milijardu skovilje. Ono je najljuća stvar na svetu koju sam ja probao. Znači, sam sam se oznojio. Kaže, jel bolje vidiš? Ma bolje i vidim i čujem, ali treba mi jedno kilo leda da ugasim jezik. Primio nas je ono dobro, eto, desilo se s njim šta se desilo, imam neko svoje mišljenje što se tiče njegove prakse. Nama je bilo lepo s kumovima, vratili smo se i ti si mislila da su delimično skinute vraće s mene, je li tako? Ali do dana današnjeg nisu. Ali čekaj, šta se onda desilo? Primijetila si da je sve nekako krenulo bolje? Pa zapravo jeste i nije toliko tako. Gde je prekretnica bila? Pojma nema, skoro ti kažem. Što smo promenili nameštaj ili ono najbolje? Otkačili smo ljude koji su... Ne, otkačili smo ljude, bravo. Da, tu je prekretnica. I upoznali neke druge divne ljude. Energetske vampire smo sklonili. Narkomane, bivše i današnje i večne, koji su nam pili krv, mi smo izigravali Drajzerovu. Ne u principu da smo davali terapiju, nego što smo im ukidali terapiju. I to nekako sam... Kad sam ja ukinuo terapiju ovoj Miljani u sred zadrugu, ona se šišala na čelavu. I napustila zadrugu. Dobro, ali ovaj... Ne, ali uvek sam to govorila i nekako... Kad sam rodila dete, sve se okrenulo što se mene tiče. Recimo, baš na tvoja lupa potrošnja me nije nervirala, sad me nervira, ne znam, društvo to oko tebe nekako, zato što smatram da stvarno tvoju dobrotu, koju, nažalost, a možda i na sreću, mnogi ne vide, znam da jednostavno ljudi koji nisu vredni toga često znaju da zloupotrebljavaju i da te cede do krajnjih granica i znam koliko najviše na svetu prezireš narkomane i slične ljude, a nekako oko tebe su uvek takvi. I uvek si ti njima slamka spasa i ostalo. E, ja sam to nekako bila, imaš toliko godina više od mene, ali što se toga tiče, bila sam mnogo puta, znaš i sami, u takvom društvu i sve ostalo. I uvek sam ja nekako bila kao ta, sad ću ja kao da spasem nekoga. Ne, nećeš da spaseš. I dok me jedan drugar nije pitao, dok li ti misliš da budeš dobrotvor neki, šta si ti, mislim, ne razumem. E, onda smo upoznali neke divne ljude, kao što je advokat Ivan Kliner, kao što je Makedonac, kao što je neke totalno druga branša i tako da mi jeste krenulo drugačije. Prvi put u životu se desilo da neko nama nešto da. Iz čistog mira, bezuslovno, nesebično, da pokloni novac, auto, stan, ovo ili ono. Bilo šta, da. I ja mislim da je to prelomilo, jer za 53 godine nikad nije neko došao nešto ekstra da mi kaže evo ti na poklon, ti si dobar čovek, ili da me pogura u nekoj šljaci. Čak nisi znao ni da iskoristiš. Ja sam mnogo puta videla priliku koju ti... Propuštam. Propuštaš. Da li iz nekog ajde kao kompleksa ili neću ili šta već, gde sam ti ja iskreno rekla 1000 puta čekaj. Svi to rade. Juče mi je zvao neki čovek, jedan od bogatih Roma iz Lazarevca, i rekao sutra u 2 sata da si moj gost u mojoj kući od 2000 kvadrata, nemam više, imam samo 1 000 000 evra, imam u gvožđu da celoj Srbiji napravim ogradu,
ovo je Mercedes E klase koji ti poklanjam i pravim za tvog sina zlatan lanac. Koljemo bika, kad sam ja rekao ti jedeš 100 grama mesa u tri dana, on je rekao ne, bik isključivo se kolje. Ja sam rekao dobro, ajde, barem mi da učestvujemo, motor da donesemo da ga se vrti. Sve je bilo u redu, promenili smo telefone, nit na zvakum Romese, nit lanca, nit Mercedesa, nit kuće, nit dvorišta. Nema ništa, ostadoš one lampice, evo ga. E, da, pobiše nas. U stvari, tvoja najveća mana. Znači, tvoja realna... Lakovernost. Ja ne mogu da verujem, čovječe. Ne. Nije lako veliko. Ne, nego jednostavno, ne. Zašto vidiš toliko dobro u ljudima koji u stvarno nemaju? Ne vidim, ja vidim ono što sam ja drugima radio. Naprimjer, dođem iz inostranstva, imam 200-300 hiljada maraka ili evra tada, i sad drugo, kako dođem ja, po defaultu dajem ono. Evo ti, brate, 10 hiljada. Šta voziš? On kaže, vozim nekog golfa, trojkicu, ovo ono. Pa koliko košta ta kantija? Kao 1200 maraka. Ma daj, bre, brate, evo ti 10 hiljada, kupi sebi neki VR 6 ili nešto, buci se malo, to ti brat daje, ja i onako ću opet upečalo. I ljudima su to bajke, a to sam sa tobom doživjela milijardu puta. Nije bitna količina nečega, nego prosto faktor iznenađenja, gde ti iz čistog mira mom bratu, kao da ti, ne znam ja šta, lupiš nešto, kao ja ti kažem, ne mogu, ovo je nešto preskupo, ja ne bih dala to njemu. Ti kao, ma gde, kao uzmi najbolje, znači, totalno... I ljudima koji nam nisu nikoj ništa. Da, ti imaš tu neku, ajde da kažem, životnu školu da sa bilo kim ili sa nekim određenima imaš jedan određen odnos. A ja i sa najgorim i sa najjačima idem uvek najjače, najbolje, najlepše. Kao da predstavim sebe kao nekog Robin Hooda ili neku veličinu, da im se ja... I po našoj grbači. Ajde. E, po našoj vrbači. Kad smo se juče popodne posvađali, bilo je razumno o čemu si ti pričala, ali ja nisam hteo da razumem od umora, od svega, da mi nešto pričaš, a opet smatram donekle da si pogrešila, mislim da stvari trebaju, koje su normalne, da se završe normalno. Međutim, ti iz iskustva mog i tvog, mene upozoravaš da se ne desi ono najgore, pa posle da kukam. Ništa drugo. I ja i ti. Ništa drugo. I realno mislim da možeš da me izvojiš kao osobu iz svog života koja ti sigurno neke normalne stvari niti je zamerala, niti kad su u pitanju, da kažem tvoje, tako smeškaj mi se. A čekaj, koliko te toleriš? Ti mene. Da, znajući mene, koliko ja tebe... Za tvoj, pazi, ti meni realno, šta ima da mi tolerišeš? Ja sam savršena žena za tebe. Ne, iskreno, znajući me kako sam... Ne, znajući tvoje funkcije, pa dosta, mislim, pa ja tebe ne tolerišem. Ne, okej, pa dobro. Tolerišemo se, mnogo. Ja ti uvek govorim da sam ja matora baba, ti si veoma mlada, ja ću za... Ajde, ako bude sve u redu i budem živeo ovako, jeo, nešto promenio još malo i vratio se malo i treningu i drugačijem načinu života i sredimo se ovo što smo već započeli. Ja mislim samo da možeš neke stvari da staviš na vagu i da ja kapiram da je tebi nešto mnogo bitno bilo ceo život, ali da ti opet sa druge strane dajem nešto što nisi možda imao ceo život. I onda da možeš nekada popustiš, brate mili. I imala sam jednog ćaleta s paleta. Kapiraš? Da. Mislim i ćale. Tako da samo nekada olabaviš, kao što ti rekla malo prvo, olabavi ništa drugo. Ali ja znajući tvog oca, ja uopšte ne vidim u njemu nekog spaleta. Nego najobičnijeg tatu na svetu koji, ne verujem da ti je nešto zanoveto i ključno problem. On ne, nego je sa godinama popustio, sa decom i sa problemima. On je bio kao vojno lice. On je bio vojno lice i on je meni samom svom pojavom bio nenormalan autoritet. Danas kad si rekao da Kristina, tvoja sestra, nije smjela zakasni minut u kuću, zakasnila sam jednom, nisam izašla iz kuća, mislim, mjesec dana. Za minut. Ti ne znaš koji sam ja režim imala. Do određenog doba. Onda su se oni odselili, ja sam ostala sama na svoju inicijativu, radila sam sama i ostalo. Onda jednostavno oni sebi, nije verovatno, nego nisu dali više za pravo toliko da se možda mešaju u moj život i u nešto, niti su mogli toliko da iskontrolišu, jer znaš i sam kakav je moj karakter i ostalo. Kao što lupa mi tvoja sestra i neke osobe za koje ti kažeš moga otac da bije i tebe i nju, pa vi opet radite što vi hoćete raditi. Aj što bije nas, bije komšu, bije patrolu milicije, ode u zatvor, bije se sa zatvorenicima, bije se sa stražarima. Jako je bio prek, nenormalan, antipedagog,
uterivač kompulsivno-impulsivnih stvari, perfekcionizma po svaku cenu. Zahvalan sam mu za to, međutim, ne na taj način. Ali vidiš, bez obzira na neke stvari, pogotovo loše, mi smo pretežno, bajde, pričat ću stvari u svojim, pretežno loše stvari, recimo, pokazala lupam u zadruzi. To je ono što se gleda kao prevara, moral i ostalo, ok, ali to su neke stvari koje ja smatram da idu nekako dosta od mene, ali isto tako sam ponosna. Mislim da moji roditelji treba budu ponosni kako su vaspitali mene, moju braću, za neke možda druge stvari. Ti znaš kako se mi slažemo. Ti znaš koji sam ja autoritet moje braće. Da sam ih gajila, da mislim, milion nekih stvari, razumeš. Aj, stop tu sada. Kad si spomenula tvoju braću, jedan nam fali. Zove se Đorđe. Ispriča nam, Kiko, priču, a i ja je ne znam detaljno, je znam koliko boli tebe i tvoje roditelje. Šta se tu zaista desilo? Pa bit ću kratka, pošto emisije ne traje nešto drugo, mislim da bi moralo da raširiš moj život generalno na mnogo emisija, ali ajde, ako me gledaju moji, da se ni oni ne skenjaju. Ali si i rekao da ćeš da povučeš paralelu zapravo između toga i da li ja strahujem iz tog razloga za svoje dete. A onda ću da ti odgovorim. Ne, jučer smo sedeli ispred naše radnje i čekali smo da tvoji roditelji donesu ručak za mene i tebe, a njihov unuk, naš sin, je bio na zadnjem sedištu. Prošao je jedan čovek sa autističnim detetom. Bio je dečak od nekih 7-8 godina i vratio me u dešavanje kada sam pomagao mom prijatelju sa njegovim sinom od 12-13 godina, koji je bio autističan, kome sam doneo ponija, vozili smo neke karting automobilčići i video sam da tada... Daj, rekao si, ne daj Bože, samo ovo ne daj Bože. I samo sam rekao, ne daj Bože ni neprijatelju ovakvo dete. Samo ću ti reći jedan moment, da Konstantin kad se rodio dobio žuticu i stavili su ga u... Inkubator. Da. Užas. Znači, to sam baš rekla mami. Pomislila sam kao, treba mi bude sramota kad god mislim da mi je teško. Jer ona je svoje dete gledala tako godinu. Malo u Đorđetu. Ajmo video, drugi video. Eto. Ćao, Rašo. Ćao. Za našeg bratu Rašu. I za našeg bratu. Evo, to objasnimo posle suza. Ja ti ide na levo ruku. I vidim. Nemoj da se treseš. Ima 20 briljanta. Ludačke prste, da. Gaj La Roche. Ja ovdje se tiče se. Nemoj. Jedan crn sam ja, ti si drugi crnac, poludragi i 20 briljanata. To ti je. Bravo. Bravo! Bravo, se srećemo. Jedan video je bio tvoja neograničena sprdnja na moj račun ili na naš račun. To je trebalo bude za kraj. Imam sestru koja je, sačuvaj Bože, ceo život s njom cirkus Adria traje već od malih nogu. Bola me viljuškom, jurila me lopatama. Ja sam razne stvari radio u životu, pa ona zbog mene ispaštala nekako, zajedno prolazili kroz to. Ali kad ti uvatiš kameru i od nekud nas dovatiš kadrom, to izgleda ovako. Ne daj Bože, neko otvori sve arhive. Bratu Rašu, malo pre si mi pokazivala snimke koje ako ugledaju ljudi svetlost dana ili ukrade neko njen telefon, ja mogu, rekao sam i, u Zambezi da odem i da izigravam fantoma. Ali ne onog iz opere, nego onaj što po pećini s onim prstenom udara u bradu crvene mundire. Nego, kaži mi, Kiko, šta te... E, da, za veredbu moram da kažem malo pre kako sam se spredala kući. Rekla sam, pa super, inače čestitamo veredbu tvom sinu. Vidiš, to si zaboravio. Da, zaboravio sam na današnji dan. Moj sin Lazar je verio svoju dugogodišnju devojku Vanju, koju zove Beba.
I oni su nam javili da su na Divčibarima, da uživaju u planinskom vazduhu i da je on njoj... Da je Vera. Ja sam rekla, dobro, ide po redu. Ti si, ja sam ti prva Verenica, tako? Da. E, ja sam rekla, pa dobro, ide po redu. Mislim, ti si se verio prošle godine, sinova. Mala dobro, je razlika između nas. Ovaj, ajde da se vratimo tamo do onog mesta gde smo se verili. U bašti našeg lokala, gde smo nekako stali svi na noge. Tvoja porodica je preuzela taj posao, da, rade, pomožu nama. Mi smo tada pomogli njima. Sve je sada besprekorno, idemo, ajde da kažem, u nekom boljem pravcu. Pa da, to je važna prekretnica, jer ja sam baš vezana za njih. Mislim da si ti sad. Nekako je sve i rutina i to. Tako da kad su došli ovde, to je to. To je još jedna ekstra stvar. Ja sam otišao opet u Zadrugu. Ja. Kako si se osjećala? Užas. Pogotovo, bila sam u fazonu, ja sad kad ode, više nema ko da me smara, važi. I kao, sad ću da odmaram, sad ću da uživam, neću da gledam uopšte Zadrugu. 24 sata, znači čak nekad nisam spavala, nekad si ti spavao. I bukvalno, znači, svaki korak, to su jedan stream, drugi, treći, četvrti. Ako ja hvatam jedan, beba hvata drugi, beba, volimo te. Onda me beba teši na svakih 15 minuta, onda tamo ti malo ova, malo ona. Kad sneži, ono i malo kažem... Malo crna, malo plava, da ti dam ja. Kad kažem sneži, rečenicu koju sam nekada tebi rekao, tako pa zoveš svoju majku i kažeš tako i sa mnom počelo. A to nema veze. Ajmo sada na reklamice. Da vidimo od čega se živi, pa se vraćamo nazad. E, dragi moji, vratili smo se u studio. Ja i Kristina, K2, sada je K3. Šta si prvo pitala čoveka koji ti je izvadio Konstantina iz utrobe i dao ti ga da vidiš kakav je? Prvo sam rekla, ja kako je lep, to sam prvo rekla, kao iznenadila sam se. Yeah. A onda sam pitala, a možda sam me anestezila. A što si očekivala od nas dvoje, neko ružno dete? Pa ne, rekao, otko zna. Ne, zato što ti non stop komentarišaš ćelave ljude, ovakve ljude, rekao, Bog će nas kazni, daće nam neku i ćelav, rekao, namerno. Ne, šalim se, ne, ali sam se iznenadila koliko je lep, mislim, dobro, meni je najlepši. Onda sam rekla da je lep, koliko, prekini. Ustavno pravi šov, bre, u svakoj emisiji sa tim. Užas. I onda sam pitala doktora, kad može sledeće? Kao, čekaj da vidiš kako ćeš s ovim. Tako da, boga mi, teško je s ovim. Nije da je lako. Ovu dvojicu sam odgajila, boga mi, Vasilija Aleksandra braću, ali ova je zeba uvek, majke mi. Baš onako, za bebu, karakter ozbiljan. Kad te pitam koliko ga voliš, šta mi kažeš? Najviše. Ili? Ne, kažeš. To kažem tebi. Ne. Jednom si se zeznula pa rekla, volim ga malo manje od tebe. A to da ne zdeš ljubomora. A nema šansa, nema šansa. Daj Bože da... Pa ja uvek kažem i rastužim te. Ali on više ja voli tebe, ljudi. Za 20-25 godina odo, a vi nastavljate dalje. Dovoljno mi. 75, 77... Možda pronađem neku mašinu za zamrzavanje. Ne, ali zamisli da za jedno 20 godina ostanem ovakav, pa ne, stvarno bi pomislili da sam vampir. I onako te stalno tužu da si... Definitivno me marnuli bi me Amerikanci ili Rusi da mi ispituju. Pa onako ti stalno prebacuju kako si botoksiran i to. A, dobro, to je... Ti znaš šta je istina. Imaš veštačke zube. To bi bila lepa bajka. To se vidi iz aviona, mislim. Pa dobro, možda si botoksiram tamo sa 70 godina. Sad se pravo ti kažem, realno, zašto ne? Tada. Ma dobro, da se vratiš na ovo. Ti me nagovaraš i ovo. Eno, onaj video sa Kristinom, mojom sestrom, 60 na sat, a ona misli da idemo 320. E, samo ako je uspeo režiju, sad smo i kolege, ne znam, ja sam rekla kao to. Da kažem njima, ako je uspeo da se učita na treći video, da puste, ako ne, nek sam puste slike. Imamo lepe slike. Treći? O čemu se radi? Pa treći sa Konstantinom, ali smo imali problem neki da se učitam. Tako da ne znam da li su uspeli. Ako nisu... Dobro. Ako nisu, onda slikite. Ako možete, pa da komentarišu. Okej. Nastavljamo razgovor između mene i Kristine na dan Svetog Valentina ili ti Trifuna Svetoga.
grožđavog, idemo na video, zato što nas obaveštavaju da se ipak... A obraz im upadao za stranu, kako da je. Vidite koliko su promenili. We'll soak it up and have the time of our lives. We'll make these memories our own hall of fame. Just wanna take it in. Yeah, we just wanna take it in. Uf, ovde je pravi žabac i beba. Koliko se promenio reč? Sada kao da je beba koja hoda. Prosto pokušava svo vreme da ustane. Kad ga stavim na noge, to izgleda stamenito, drži svoju glavu sasvim normalno. Tako, samo držite detetu glavu, kao mi džeš ono kao prozivaju. Drži dete samo, bre, napredno. Da. Pridržavamo, ali šta treba ovako da ga držim? Pa ne, kao majka ima valjda instinkt kako treba držati svoje dete. Ne, tako osjećam. On je mali builder, onako, Savi je moja minijatura. Bukvalno. Stopala, da, to ima slovo A, na jednom stopalu, na drugom stopalu slovo K, nevjerovatno. To je, to je neke linije imaju po stopalu i piše mu na jednom stopalu A, na drugom K. To je Aleksandar Kristijan, nada mu je Bog tako nacrto na stopalima. Ne, tražiš DNK, pošto ima plave oči. Ne. Nego je napisano. To je povuku na moju mamu, ujaka, oni su i Kristina je svetlo. Pa da, i moje babe su obe. I tvoja baba koju ja zovem Radiška, u stvari je Boriška, cela familija liče na nju i svi imaju iste oči. Čak i one koje su brown liče na njene oči. Da, ja ličem na drugu babu. Hoćemo li praviti nešto po tom pitanju, novo nešto? Mislim, neko devojče, da stavljamo tačku, barem pa ja. Pa moram da pokušam da ona bar mene voli više nego tebe, pošto je, mislim, ovo je sramotno. Šta se dešava s manem? Kad ga ja uhvatim u ruke, on začuti, spokojno zaspi. Ti si ga i navadio na ruke. Ali kakva je to energija? Jel je to, jel si ti previše nervozna? A dobro, nije konstantno. Tako da, pa, ajde, budi ti konstantno 24 sata sa njim, pa prođi grčeve i obojeno, pa da ne budeš nervozna. A ko će onda da radi drugi deo poslova? Ne, kažem, ali nemoj se pitaš što sam nervozna. Ali, a Boga mi, i ti kad plače duže od minut, nije baš da ti... Kad sam mnogo, mnogo umoran, kad sam mnogo, mnogo... Da. Ali uglavnom, krupan si i ljuljaš ga, brate, jer ti ga zaljuljaš dva puta, on zaspi, zavrti mu u svoj glavi. A ja treba... Ja mislim da ga ušuškam u ove ručarde, grudi... I kao ne znaš ti sa njim neće ga smiriti? Pa treba malo da bude u krevecu, on je samo i sad mi je napravio robio ljudi, zato što ti odeš, lepo je ostaviš meni i ti Kristina ljulje. A najsmešnije je to kada odem na 15 minuta, a ona kaže ti nisi ceo dan kući. Kakav je to sindrom? Da li je to... Jel ti nedostajem više? Pa uvek mi nedostaješ kad nisi tu. Što je čudno. Ali čekaj, sad kad si sa detetom, kako to ide? Pa uvek mi nedostaješ. Ako misliš kao da mi je samo dete dovoljno ili nešto u tom fazonu, ne. Uopšte nisam u tom fazonu. Želim da budeš tu. Po prvi put ja doživljavam neke stvari. Učestalo preslačem dete, kupamo ga zajedno. Ljubimo ga u različite strane, glave, sve. A opet, imam neku kost u grlu. Borim se sam sa samim sobom. Kad ga pogledam, tebe i njega, vratim se na ono moje ja. Čisto ja, grubo ja, surovo ja. Krvavo satkano od bola, od neke časti ulične i setim se hejtera koji kažu jebem ti dete, jebem ti ženu, pa ovo, pa ono. I kažem ubiću ga pa makar otišu na doživotnu robiju. Šta ti kažeš za to? To me najviše nervira zato što to je taj jaz generacijski među tebe. Mene što mi drugačije gledamo zato što ja znam da... Ne možeš nikome da zabraniš. Nekada je bilo drugačije, nisu bile mreže, sad svaka i budala i normalan čovek jednako imaju pravo da pišu. I vi hejteri, vi nova generacija ili degeneracija, ne svetate u stvari da ja mogu hladnokrvno da vas ubijem zato što ste mi rekli te reči? Sam ti ja hejter, što pričaš u tom licu. Ne, generalno, oni ne shvataju naravno, ali oni ne shvataju
da ti uopšte možeš da mi se približiš i generalno, ja, za mene to nema težinu. Za tebe ima, za mene nema, zato što znam da koliko moraš da budeš pored... Prvo, preko tebe je najlakše doći o popularnosti. Na mrežama si aktivan, si na TikToku. Kogod ne zna kako je to krenulo od bize, moje mišljenje, kogod ne zna kako doći do popularnosti, najlakše da isproziva. I kad sam stao ispred njega... Ma daj, mislim, pa svako, ispred koga god si stao tako. I to je činjenica. Ali ne smatram jednostavno da su vredni bilo čega, u tome je problem. Ne mogu zamislim da zbog jednog ćelavog retarda tamo da ideš na robiju, jer danas nije kao 90-ih. Ti za šamar, kako si prošao za šamar? Izvini. 9 godina jurnjave, 23 godine suđenja. I na kraju mi je država dala 1 milion dinara. Poslali su mi se na grčke papire, izgubio sam kuću, izgubio sam firmu. Ma sad je još gore. Da. Sad je još gore. Sad je još gore. I prvo što ne bi se dovodilo u pitanje, mislim, sam način, mislim da ti generalno ne bi znao ni da se zaustaviš, ni da staneš, ni bilo šta drugo, a to su ljudi koji bi odmah, mislim, i trčali da prijave i sve ostalo, tako da ne znam. Smatram jednostavno da ne treba to toliko da uzmeš k srcu, to ti uporno pričam, ali dobro. Hoću li uspeti u tome? Teško. Iskreno teško. Iskreno? Pa dobro. Nažalost. Ali ja ću da se trudim. Ajmo da vidimo neku slikicu našu pa da komentarišem. Ovo sam zbog tebe ovu sliku, da. Bazen Olimp. Tu je nekada bila iza nas skakaonica s kojoj sam učio skokove jako rano. Već sa 5-6 godina sam skakao. I uvek mi pored kažeš da si tu posljednji put video tvoj nano. Da. Tako, kad prođem tu. Ovo su neke slike... Ovo je na snimanju jedne emisije, da. Kad su prvi put pisali, smo se verili. A ono... U stvari je bilo... A pogledaj tebe zbog toga. Bila je moša. Ja, koja sam ja degenerika. I koje slike... A ovo je... Naša prva novogodnja. I to sam stavila da bi pogledao samo razliku između prve i druge. Da. Između svega. I interijera. Da. I visine jelke. Stan je sada... I nas, i troje nas. Opremljen jako toplo. Da, to je. Obogaćen jednim detetom. Ovdje mi uvek kažeš na ovu sliku, jao, vidi kako smo bili zgodni. Šta to znači? Nikad više nećemo biti zgodni. Pa kako ti ja živim teško. Što? Voliš piti sa sirom rano ujutru i ceo balans od litar i po? Ne, ja ne volim jogurt, toliko ti voliš. Ali u principu... A već razmišljam sada kad se vratim u kući, da li da jedem one nudle ili da svratimo negde od omiljene piletine da pokupimo nešto. Ne znam, mislim, ja znam kako sam uspela da idem ekstremno gore-dole sa kilažama i volim da treniram i sve to i pokušali smo da idemo na trening. Pre par dana nijednom se dalo. Draga, imam čudan poriv da ti priđem. Da. I da te poljubim. Ja se ne rotiram. S ovim, dragi gledalci, završavamo ovu emisiju. Ovo je bilo posebno. Kao što sam ti napravio dete, kao što smo zajedno, obećavam ti, napravit ću ti još jedno dete. Hvala. Venčat ću te, nadam se, u zadruzi. Ako ne, vodim te na Bali. Dragi gledalci, ovo je bilo večeras onako, ajde da kažem, rekreativno sa mojom dragom na dan zaljubljenih. Vama želim ljubav, vama želim ovo što smo mi uspeli od ničega da napravimo carstvo. Da li će ono trajati? Tu je Konstantin, čuvar carstva i naravno Koko. Sutra imam ekstra gosta i preko sutra. Budite sa mnom pa gledajte. Laku noć, prijatno. Bajke iz podzemlja.